I pozdrav ljudi, dobro jutro. Evo, rešio sam da uradim jedan snimak, jedan video u vezi guma za moj Royal Enfield Meteor 350. Dakle, rešio sam da posle 16.000 i nepunih 300 km, znači 16.300 km da promenim gume. Nisam došao slučajno na tu ideju jer ove godine kako sam krenuo sezonu da vozim, primetio sam da kada pred krivinu, kada želim kada promenim niži stepen prenosa, da mi zadnji točak malo prokliza u stranu. I to iz početka je bilo ono kao desilo se, možda sam naišao na neki hladan ili klizav deo asfalta i tako to. I rekao, jednom dapu kako mi se to desilo, rekao, ma to je slučajno, nije to ništa strašno, jer zaista šara na ovim Seat gumama koje su fabričke na motoru izgleda kao novo. Znači, bukvalno guma izgleda kao novo. Međutim, primetio sam sve više i više, pogotovo u raskrsnice kada ulazim pred sam semafor i kada spuštam u nižu brzinu, da svaki put mi se desi da mi prokliza, gotovo svaki put, nije baš svaki, ali gotovo svaki put mi se desi da osjetim da mi malo prokliza zadnji točak. Elem, nije stvar u tome što se to dešava sa zadnjim točkom, pa ajde da kažem sada da mi je to bilo nešto zbog čega bi se rešio da bukvalno odmah kupim gume, nego je krenuo u meni da se vrzma strah o tome, pa ako se tako dešava sa zadnjim točkom, šta se dešava sa prednjim točkom onda. I iskreno budem, posle toga sve veći i veći strah sam počeo da osjećam prilikom vožnje i prilikom vožnje u krivinama, kada treba ipak koliko toliko da oborim motocikl. Strah me je da ne proklizam, da ne padnem. Krenuo sam bio da tražim gume koje da kupim i gledao sam, pošto meni napred je 19-ica, pozadi 17-ica fabrički, tražeći gume vidio sam da su cene stvarno onako poprilično jake i rešio sam da zovnem ljude X Moto i da ih pitam da li imaju nešto u paru da mogu da kupim kod njih za prednji i za zadnji točak. Ljudi su stvarno odmah rekli da će da potraže i bukvalno dok sam bio na vezi pronašli su, rekli su da nemaju na stanju, to je bio ponedeljak, ali su rekli da bi u petak moglo to da bude kod mene na adresi, to što mogu da nađu da ponude. Ponudili su mi Bridgestone BT46 za zaista jako primamljivu cenu, znači ukupno prednja zadnja guma sve ukupno me koštalo 275 eura. Zašto se ovo sada snimam? Nisam snimao odmah kad su stigle gume i to, nego sam rešio da to sve objedinim u jednom klipu kada budem išao u servis da zamenim gume. Zvao sam Trion Motors i zakazao zamenu guma. Mogu da kažem da nije baš jeftina sama zamena, oko 13.000 dinara košta zamena, znači obe gume, moje gume kada donesem, tako da, ali šta ću, motocikl je pod garancijom i nisam teo da posle bude da je neki problem pa da je neko drugi radio, ne bih želeo da dovedem u pitanje garanciju i zato sam se odlučio i pristao kod njih to da odradim i danas posle posla vozim motocikl da ostavim kod njih u servisu, da mi to sutra zamene. Ovaj ću video da sklopimo jedan
u jedan video, znači danas kada vozim motocikl i gume i sutra po zameni kada se budem vraćao nastavit ću snimanje. Dobio sam na Instagramu sam okačio sliku guma kada su stigle i dobio sam poruku od jednog čovjeka koji me prati gdje mi je zaista rekao da su gume fenomenalne i da ću osjetiti zaista veliku razliku i meni je iskreno bitno da budem sigurniji, da opet imam onu sigurnost u vožnji motocikla, da nemam brigu i te pomisli da može da mi se desi da proklizam i tako to. Naravno uvijek postoji situacije, treba biti opazriv, ali kažem, makar da skinem tu brigu da su loše gume i da je to jedan od razloga zašto može da mi se desi da, evo sada mi upravo svo vreme kliza zadnji točak. Svo vreme jesam imao naglo kočenje, nisam nabao prednju kočnicu do kraja, ali svo vreme dok sam držao zadnju kočnicu osjetio sam kako mi radi ABS na zadnjem točku. Dakle, verujem da je možda problem u ovim gumama što su stare. To je jedna stvar. Druga stvar, 16.000 km možda i jeste neka malo veća kilometraža za gume motocikla, ne znam, jer mi je ovo prvi motocikl. Ali ono što mi se čini mi se da su gume postale malo kao plastične, jer može da se desi da od sunca stanja motocikla na parkingu gdje bije sunce po ceo dan u njega, da gume jednostavno se sprže od tog sunca i da postaju plastične, ne znam, to su sve moje neke teorije i tako to. Ništa, vidjet ćemo, znači danas kada ostavim motocikl, sutra kada mi to zameni, kada budem išao po njega, napravit ću nastavak ovog videa i ispričati utiske, eto, prve po zameni, bukvalno taj dan. Ono što sam uradio, to je skinuo sam vizir, jer je vrućina i po gradu računam da mi neće trebati, jer mi je bolje da ima malo više ventilacije, tako to. Ovi mi ljudi sa automobilima dok stojim na semaforu, evo da je razdalna linija na metar i nešto od mene, čovjek mi se provlači sa leve strane, ne bi li pre mene krenuo. Skinuo sam vizir, kažem, jer po gradu pri ovim vrućinama znači malo da se rashladi čovjek, što kaže, ali ujedno mogu i da kažem da zaista primećujem svrhu njegovu, jer na autoputu ili pri nekoj malo većoj brzini, uslovno rečeno malo većoj brzini po ovaj motocikl, osjetim koliko znači taj vizir. Ništa, eto, to je to. Nastavljamo sutra sa klipom, objedinit ću jedan video i to je to. Znači, Bridgestone BT46 gume za Royal Enfield Meteor 350. Vidimo se sutra. Evo ljudi, treći dan od kako sam ostavio motor. Juče nisam stigao da odem po motocikl nekih, nešto malo i u servisu prolongiralo, pa smo ostavili lepo da ne idem juče navrat na nos, nego danas na tenane, petak je posle posla da odem da preuzmem. Zamenili su mi gume, javili su mi da bi trebao da zamenim zadnje pločice, to sam zamenio i oprali su mi, očistili su mi lanac i kako se zove i podmasali, tako da eto, idem da preuzem motocikl, javljam se čim ga preuzem i kad se na njega da je odmah i utiske neke da snimam. To je to, vidimo se u Royal Enfield. Trion Motorsu, pardon. I evo ga ljudi, preuzeo sam motor iz servisa. Dakle, zamenjali su mi gume,
stavili su mi moje nove Bridgestone BT46 gume. Zamenjene su mi zadnje pločice kočione i opran je lanac i podmazan i dotegnut, naravno, jer sam i tim čim je skidan točak da bi se zamenila guma, morali su i to da urade. Za sada, što se tiče guma, ne znam, moram malo da provozam pa ću da vidim kakvi su utisci. A pločice zadnje, znači kao da ih nema, kao da nemamo kako se zove, moram toliko jako da stignem da bi stao zadnjom kočnicom, da. Mnogo jačan čini mi se nego pre. Možda je i samo osjećaj takav, zato što ove gume možda ne proklizavaju kao što su one Seat proklizavale, jer znam da mi je na tim gumama starim fabričkim, kad god bi stisao kočnicu, palio bi mi se ABS na zadnjem točku. A sada mi se ne pali, ali ono što kaže motor usporava malo slabije kao. Ali opet kažem, to je samo možda osjećaj takav, jer sada guma ne proklizava nego usporava, moramo malo jače samo da je stisne. Eto, to je za sada prvi utisci. Ovako nekako imam veće samopouzdanje, ali nije, evo, koči lepo, bog me zadnje, koči lepo. Moguće da samo je trebalo da se ušlajfuju, da se pločice upakuju, što kaže, na svoje mesto, da legnu. Tako da, dobro je, odlično. Jedva čekam neku turu da provozam, da vidim utiske. Mislim, neke utiske na malo duže staze, što kaže, veću kilometražu. Ovdje je bilo puno rupa i jako mi je bilo neudobno voziti sa onim starim gumama. Sad sam nekako prošao, možda sam i ja izbjegao te rupe, ali nekako mi se čini da je mekanije, kao da je udobnije. Sad ću probati da vidim. Ma da, mnogo bolje koči i ne pali mi se ABS, nego usporava motor bukvalno, tako da mislim da je top. Mislim da je bolje kočenje definitivno, jer gume imaju bolji grip. Mislim da sam motocikl sa lancom i sa ovim gumama znatno napredio u odnosu na fabrički. Mislim da su ove gume bolje nego fabričke i mislim da je lanac ovi koji trenutno imam na njemu bolji nego fabrički. Tako da mislim da je sada znatno bolji motocikl u tom pogledu. No da, mnogo bolje koči motor, mnogo bolje. Supruga je iza mene u kolima, pošto me ona odvezla do servisa. Kaže, kada ovako vozim da bukvalno se trag ostaje na asfaltu iza. To znači da guma ima grip, konačno. Koliko bolje koči sada sa zadnjom kočnicom. I prednja odlično koči. To je to, ljudi. Zaista sam prezadovoljan i kočnicama. U početku stvarno kad sam seo, znači tamo dok sam vozio ispred salona, kao da nemam kočnicu, znači bukvalno kao da nemam kočnicu. Da li su se sada malo već za ovih 10 kilometara malo su se namestile, legle, što kaže, mnogo bolje koči nego pre. Verujem da to nije samo zbog kočnica, nego da je najviše zbog boljih guma koji imaju bolji grip. Gume koje nisu plastika, eto to. Što se tiče guma,
iskreno da budem, ja osjetim razliku u smislu za sada, u smislu da mi je motocikl udobniji. Znači, eto, tako da to je stvar koju vidim, koju sam primetio za sada. I evo ljudi, još uvek testiram gume, probavam da vidim kakve su, kako se ponašaju. Primetio sam jednu stvar. Ako je neko ispratio pre moje klipove i tako to, sigurno zna da sam vozio profesionalno karting, a i amaterski. I nekada sam karting najviše voleo da vozim na mekoj gumi Bridgestone. Ovo je Bridgestone koje sam stavio i počeo je, imam osjećaj, motor mi se ponaša isto kao i karting. Kada stavim nove meke gume, na volanu je bilo jako teško za upravljati, tvrdo je bilo. A kada se stavi recimo neka tvrda smeša gume, bukvalno kao da imate servo, toliko se lagano upravlja upravljačem. A zašto? Zato što tvrda smeša nema gripa, a meka smeša ima više gripa i automatski se više lepi za asfalt. To sam primetio ovde zato što bukvalno kao da po šinama ide motocikl. Evo sada kad ga pustim ovako, znači kao po šinama, znači toliko mi je bukvalno moram da ga oborim da bi promenio pravac, a kada bi ovako pokušao jako teško ide. To sam primetio kada stojim na semaforu i hoću da pomerim, da okrenem volan levo desno, vidim da ide mnogo teško. Pre je sa onim starim gumama išao lagano, kao da motocikl ima servo, što je dobra stvar. Ono što sam primetio je to da znam da sam mogao da dotaknem pod punim gasom brzinu od nekih 115-120 na Cajgeru. Sada jedva 115, znači jedva 115 dodirnem. To isto može da posvedoči to što je meka smeša, ima više gripa i automatski više prijanjanja guma ima za asfalt i pravi veći otpor. Verujem da će se kroz nekih 300-400 km pređenih to smanjiti, ali ne verujem da će nešto značajno. Fenomenalno, ja sam stvarno prezadovoljan i oduševljen. Stvarno mislim da sam posle kupovine ovog motocikla, zamenivši lanac i gume, unapredio kvalitet vožnje i sam kvalitet motocikla. Ne mogu vam opisati koliko je, evo ovo, nevjerovatno koliko je brze promene može da se rade. Znači stvarno, evo, idem sada, upravo sam se uputio na Frušku goru, supruga iza mene ide u kolima i drugar Jan na Hondi. Idemo do Fruške gore, probat ću gore malo da se odvojim, da provozam one krivine čisto da vidim, ali verujem da će biti bolje ponašanje motocikla u odnosu na one stare gume. Ništa, proći ću kroz ovu aleju i nastavit ću sa snimanjem tek kad dođemo na Frušku goru. I evo nas na Fruškoj gori. Sad ću da testiram malo gume po krivinama ovde, jer ovde sam imao situacije kada ga pred krivinu spuštam u nižu brzinu da mi proklizava malo zadnji točak. Koliko je svežije ovde već.
top. Odlično, baš sam zadovoljan sa gumama. Ljudi, mislim da sam završio i da zaključim ovaj video. Gume su fenomenalne, znači baš fenomenalne. Evo sad mi je i drug koji je vozio iza mene jedno vreme kada radim nagle okrete levo desno potvrdio da zaista ostaje trag pri tim rotacijama, to jest naglim promjenama smjera, što je to još jednom potvrđuje da guma ima gripa i da je dobra stvar, dobra investicija bila što sam platio i kupio te gume. Eto, to je to, ljudi. Drago mi je što me pratite, što me podržavate u ovome što radim. Pa se eto, ko Bog da vidimo u nekom narednom snimku i nekoj narednoj vožnji turi. Svako dobro želim, čuvajte se, vozite sigurno i vidimo se. Svako dobro, pozdrav! Top.